kažete mi, je nema neko svira neki instrument, recimo gitaru, možda među vama časnih pjesme? Ima neko? Koju pjesmu? Ovo je nezaposlen. Koliko dugo sviraš, brate? 2 godine. Šta mislite da ga dovedemo? Ajde, brate! Brate, koliki je? Ništa, sad idu reklame, ovo će trajati. Na tebi izgleda ko ukulele. Jesi ga ubao? Pa čekaj, jebote, lepo. Čekaj, stani tu, ide. Kako se zoveš? David. Jebote, koja ćeš reći? David Maksimilijan Maksimovs. Davide, koliko imaš godina, Davide? 19 godina, pa to nije čudo, 19 godina naći posao u današnje vrijeme, jako je... Jebeš mi. Kako se zove, gospodin? Zvonko? Pa nije ni čudo što mu zvoni telefon. Oprošteno mu je! David se nabio ko, ajde Vinča jebote. Ovo je ko da ekipa iz Života na vagi ide napraviti orkestar. Šta inače sviraš kad sviraš? Inače sviraš metal. Gospođo, što znate od metala? Kaže žena kobalt, železo. Dobro, Davide, čekaj, Davide. Daj nam nešto ono što svi znamo, a? Pa ono nešto lagano, neki rokić, znaš ono. Ovako izgledaju svirke u klubu penzionera. Ti reći kada ja počnem. Jel znaš nešto domaće? Na to sam mislio. Ne. Može da je okreneš, a? Jel znaš ono, nešto lagano, znaš ono, Ruzinavi brod ili tako nešto? Ja kad sviram jedino ovako tu, solaže pokušavam. Pa vidim da pokušavaš. Daj nešto, ja znaš stojim na kantunu. To ti je C. Ajde. Ne izmišljam, jel postoji pjesma Stojim na kantunu? To vidiš da postoji. Kako ide? Ajde čujem. A znaš, jeli? Znam, svirat. Jebe David više nego Zvonko. Aj probaj ti šta god. Samo je ljubav na tajna 22 solaža. Može. Nije još počeo, čekaj. Dame i gospodo, ovako izgledaju predstavice u vrtiću. Dajte pjesak za Davida, molim vas! Ajde, još malo buke, molim vas! A ti najveći uspjeh je bio što si se popeo. Dobro, pa nije lagano nastupat pred ovoliko ljudi. Čak i gospodin suzu pustio.